U fudbalskom klubu Kopaonik zadovoljni su rezultatima nedavno održane sportsko-humanitarno-donatorske manifestacije Više od fudbala, koja je organizovana sa ciljem pomoći u rešavanju aktuelnih finansijskih problema u klubu. Na donatorskoj večeri, prema rečima predsjednika kluba Dragana Simića, prikupljeno je preko 300.000 dinara, a o raspolaganju pomenutih sredstava odlučivaće upravni odbor naredne nedelje. Mogu da kažem da je uspešno završena akcija za pomoć Kopaoniku, koji su se odazvali svi, većina, to je gotovo svi bivši igrači Kopaonika koji su i sada trenutno aktivni. Posebno nam je drago i iznenadila nas je činjenica da su i svi momci koji igraju u inostranim klubovima, iako imaju i u Superligi Srbije, iako imaju dosta svojih obaveza i kratak odmor u profesionalizmu, ipak su našli toliko vremena da odvoje, da svom bivšem klubu pomognu i daju doprinos učešćem na utakmici, a donirali su i svoje dresove, a takođe i novac na zajedničkoj večeri. Ovom prilikom bih se još jednom puno zahvalio. Naravno, kao i svim igračima Kopaonika iz Brusa ili okoline, koji nisu kao oni napravili takve karijere, ali su isto tako došli, ispoštovali naš klub, ispoštovali našu akciju, ideju i pomogli u okviru svojih mogućnosti, pomogli naš klub. Želeo bih da kažem da je ukupno skupljeno sredstava oko 325.000 dinara. U tom slučaju upravni odbor treba da sedne do kraja sledeće nedelje i da odluči šta sa tim sredstvima. S obzirom na izuzetne rezultate kluba u ligaškom delu prvenstva i kupu Rasinskog okruga, u klubu su zadovoljni aktuelnim sastavom, ali i odzivom bivših fudbalera kluba koji su igrali ili igraju u raznim evropskim klubovima. U svakom slučaju prezadovoljni smo mi iz uprave, iz grada, svi su prezadovoljni, akcija je zaista uspela. Jesenno bih morao da se zahvalim za kraj, evo da ne dužim više, Radetu Nikoliću Šeci, čoveku koji je stao i za cijela ova organizacija i za kluba, moram da kažem, ovih poslednjih dve godine, za razliku od mnogih drugih veterana kojima su širom vrata otvorena. Pored njega Vojčetu Markoviću Žući, malom Stevanu Popoviću, pomoćnom treneru, koji isto tako daje jedan ogroman doprinos. Potom malom Žarku Arsiću, generalnom sekretaru, Goranu Miniću koji je medijski pokrio dosta i vašim kućama svima koji ste bili uključeni i sajtu Bruce Online i svima drugima, da se zahvalim i našim sponsorima, restoranima koji su dali večere za lutriju, ali zaista hvala puno svim ljudima koji su prepoznali humanost u našoj akciji i doprineli da akcija uspe. A pokazati da je akcija uspela, bilo onih 1000 ljudi na tribinama, iako je u pitanju bio utorak, radni dan i bio je taj praznik i tako, ali ipak i zahvalno svim tim ljudima, ja sad kažem posebno, kupili su lutrije i dali doprinos na pokušaju, ponavljam, da pokušamo da Kopaonik vratimo iz mrtvih. Među medijskim sponsorima ovog velikog sportskog događaja u Brusu bila je i naša informativna kuća, Radio Televizija Brus.